Ima li rešenja za saobraćajne gužve i kako su se sa tim problemom izborile evropske zemlje? Odgovore na ta pitanja potražila je naša dežurna novosadska ekipa i Katarina Mišić. Katarina, šta kažu stručnjaci? Kako do funkcionalnijeg saobraćaja u gradu? Onaj provereni recept koje su primenile brojne evropske zemlje jeste funkcionalan javni prevoz. Do tada borimo se sa saobraćajnim gužvama i sa slikama koje ćete za trenutak upravo videti. A više informacija o saobraćaju ima profesor Vuk Bogdanović sa Departmana za saobraćaj Fakulteta tehničkih nauka. Gospodine Bogdanović, dobro jutro pre svega. Pa evo za početak upravo pitanje s obzirom na veličinu Novog Sada i broj stanovnika, da li možemo da kažemo da su ovakvi prizori primereni? Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Pa da, Novi Sad je postao veliki grad i zaista to nije samo karakteristika Novog Sada, nego i mnogih drugih gradova u Evropi gde se ovakve stvari zagušenja na pojedinim tačkama na uličnoj mreži javljaju vrlo često. Šta bi negde bili glavni krivci? Pa u principu, ajde da kažemo da su uzroci razni, ali prvenstveno to što se potrebe mobilnosti zadovoljavaju pre svega putničkim automobilom i kao što vidimo ovde iza nas, jel, većina vozila ovde u saobraćajnom toku jesu putnički automobili. Novi Sad je postao, da kažemo, kako se to kaže, car friendly city, jel, odnosno grad koji je orijentisan na putničke automobile. Građani prosto sve svoje potrebe mobilnosti ili većinu zadovoljavaju tako što za putovanja koriste putničke automobile, a što onda dovodi, jel, do nedostatka kapaciteta na uličnoj mreži i na ovakvim neuralgičkim tačkama, kao što je raskrsnica iza nas ili ova pored nas, javljaju se zagušenja koja su nešto što pravi, ajde da kažemo, veliku štetu. Jel, prvo se gubi jako puno vremena svi koji se nalaze u saobraćajnom toku, a drugo to generiše razne te eksterne troškove koji su veoma značajni. Oni su negde možda čak i do 2% bruto nacionalnog dohotka u zemljama zapadne Evrope, a to su već milijarde eura, a tako je slično u Novom Sadu, da ne pričamo i tim efektima emisije raznih polutanata, tako da su štete više slojne i mnogostruke. Kako onda motivisati građane da izađu iz automobila i da recimo do posla prošetaju ili odu gradskim prevozom? Pa, postoje razne mere saobraćajne politike koje nekad baš i nisu previše popularne, koje bi stimulisali ili primorale građane da se ponašaju na takav način. To su pre svega mere u oblasti parkiranja, gde se povećanjem cene parkiranja prosto demotivišu oni koji koriste automobil za ova dugotrajna putovanja kao što su radnja putovanja, odlasci na fakultet i tako dalje. I drugo, stimulisanje javnog prevoza. Vidite, mi smo sada ovde bili, evo imamo i prizor iza nas, autobus u ovom mešovitom saobraćajnom toku. To prosto nije nešto što daje neki dodatni kvalitet javnom prevozu koji bi prepoznali građani i koristili javni prevoz. Moraju se obezbediti posebne trake za autobuse, brze saobraćajne trake za autobuse, tako da bi prosto autobus bio konkurentniji, odnosno da bi bio više konkurentan u ovom, ajde da kažemo, ponudi za rešavanje potreba mobilnosti. I to je nešto što primenjuju razne zemlje u svetu. Znači, morate stimulisati javni prevoz koji mora biti brz, efikasan, kvalitetan, da bi građani prosto pre se odlučili za odlazak na posao, na primer, javnim prevozom nego putničkim automobilom. Kada govorimo o saobraćajnoj infrastrukturi, da li tu ima prostora za napredak? Pa ima, ali prostori su ograničeni. Uvek, jel, urbana struktura gradova se napravi takva i bude takva kakva jeste. Prosto vi ne možete nešto rušiti da biste izgrađivali nove saobraćajne površine, a i efekti su kratkotrajni. I ovde kad bismo izgradili još jednu ili dve trake u nekom špicu vršnom satu, koji je sad, evo, upravo i prošao, izgleda, vi biste imali sličan efekat, jel, ne možete ih sve koristiti u isto vreme, a i prosto kada ostavite malo prostora na uličnoj mreži koji je, ajde, malo više kapacitivan, vrlo brzo priučete nove korisnike i dobijete ovaj praktično isti efekt. Ako imate toliki stepen upotrebe putničkih automobila, onda su to kratkotrajni efekt. Ovo su mnogo, mnogo bolji i mnogo efikasniji. Koji su to primeri dobre prakse? Koji su to evropski gradovi možda uspešno rešili ovaj problem ili bar koliko toliko stavili pod kontrolu? Pa,
ti svi gradovi koji su izgradili, znači, te masovne kapacitete u javnom prevozu i prosto dali prioritet vozilima javnog prevoza i, kažem, u merama saobraćajne politike primenili restriktivne mere koje jednostavno znače povećanje cene parkiranja za te koji se dugotrajno parkiraju, a pazite, vi odete na posao i budete na poslu 8 sati, znači 9 sati praktično vaš automobil stoji na nekom parking mestu, ako bi u stvari tarifna politika bila drugačija i ta dugotrajna parkiranja bila destimulisana, sva parkiranja praktično preko 2 sata, onda bi se svako od nas dobro zamislio da li bi to bilo primereno da idete na posao ili na fakultet automobilu. Novi Sad je nedavno dobio i prvu takozvanu turbo kružnu raskrsnicu. Kako se ona pokazala? Da li može biti dobra opcija? Pa jeste, zaista ta raskrsnica radi na jako visokom nivou usluge. To možemo da vidimo, jel tako? I prosto takve su okolnosti, imali ste mogućnost tamo da izgradite te bypass trake, jel? Trokraka je raskrsnica i ona za sada veoma dobro zadovoljava zahteve za protokom koji se javljaju na bulevaru Cara Lazara i ovoj Fruškogorskoj Stražilovskoj ulici. Hvala vam puno na svim informacijama. Hvala vama, prijatno. Dakle, poštovani gledalci, čuli smo, potreban nam je funkcionalan javni prevoz, potrebna nam je bolja saobraćajna infrastruktura, ali pre svega potrebna nam je svest i odgovornost pojedineca. Tako da, ako upravo sada izlazite iz svojih domova, razmislite da o tome da ako je moguće do posla prošetate ili da koristite javni prevoz. Studio.